Poštovanje, dragi prijatelji. Evo mene sa još jednom pričom. Prvo, 8:28. Pola devet. Kao što vidite, dan je u pitanju. Spremaju se ti duži dani, znate. Već kreće to vreme, kreće taj period kad su noći kraće, znači kasnije pada mrak i ranije svanjava. Već smo u toj priči, priprema za one letnje dane, kad vam kažem da noć treba da traje nekoliko sati, recimo 2-3 sata i tako dalje. 3 meseca bude tako. 3 meseca je na severu totalni mrak zimi, a leti totalni dan. Ali nismo zbog toga ovde. Šta ja vama hoću da kažem? Pogledajte, ljudi. Oblačno. Vlažno. Kiša pada. 4 stepena. Topi se sneg. Još se nije otopio. Ali je velika vlaga. Svežina. Hladno je. Pod ovolikim padavinama, ovolikim snegom, 4 stepena bude malo i neprijatno za telo. Ljudi osetljivi na reumu mogu da osete neke reumatske tegobe. Tako da vreme u Norveškoj, koje je tokom cele godine vlažno i poznato je da ta norveška klima onako malo svežija, ovde na jugu je, gde sam ja, na jugu Norveške, u teritoriji Osla je ta klima neuporedivo pitomija od one klime koja je gore na severu. To je 1100 km odavde, to je ogromna i kilometarska razlika, znate, tako da svakako je tamo neuporedivo drugačije. Ali šta hoću da vam kažem? Kada sam došao tu, upoznam jednog od naših ljudi koji, eto, uvatimo su priču jedno drugo i on kaže... Jao, kaže, brate, jao, da mi je, kaže, kući da se mogu vratit, kaže on. Što, bre, rekao, brate, šta je, bre, ja sam sad došao, ti sad kukaš, da će se vraćaš, o čemu se radi? Žali se čovjek na jedno, drugo, treće, nema veze, to je u suštini kao i svi, ali... Ma, kaže, ova moja koljena, kaže, to me boli, kaže, šta ću s nogama, da ću, kaže, moći da hodam, kaže, kad odem sutra dan, kad se vratim u penziju. On je pred penzijom, otprilike čovjek, još možda 5, 6, 7, 8 godina bio tada, ali treba se izdržiti to. Pa čekaj, mislim se ja u sebi, rekao, mislim se, brate, pa imaš malo i godine, razumeš, mislim ja u sebi, kao. I to ti je, nije sad baš da ti klima ne valja. Ali on priča o klimi. Vlaga, kaže ova, jao, naporno, teško i tako dalje. Ali s vremenom, znate kako idu stvari. Pričam ja sa jednim, pričam s drugim, s trećim, muškarci, žene, jedno, drugo, treće. Slušam ja to godinama. Ma mislio sam i ja, majde, nije to tako baš. Ali, sretim jednu ženu. Često žena onako ima probleme te sa leđima, te se leči ovde, te jedno, drugo, treće, razumete? I tako uhvatimo su priču, ja posle izvesnog vremena ponovo pitam, izvini, reko, a kako se osjećaš? Pa kaže, imam te bolove sa leđima, kaže, imam probleme, ukočim se, kaže, ne mogu da se raspravim i tako dalje. Pa dobro, šta uradiš, šta se dešava? Pa kaže, lečim se ovde, ali ništa, kaže, slabo mnogo. Pa dobro, ja pitam, mislim, mlada žena, znate, ima možda nekih 30, 5, 6, 7 godina, tako, 8, ne, nebitno, tako, u suštini im relativno mlada žena, znate. Šta se dešava, rekao, kad siđeš dole? Ma ništa, kaže, kakve, ništa mi nije, nemam nikakve, kažete, gobe, nikakve probleme. Sad ja to pitam jer mene interesuje, jer sam ja počeo da imam neke probleme. Čim mi se noge smrznu,
opali me neki nerv u leđa i imam bolove za teže, brate. Sad ću da vam ja objasnim ko je to osjećaj ovde, kad živite ovde pod ovakvom klimom. Ako je neko nekada kopao neki kanal, znate, uđite u kanal do ovde. Ja nisam kopao kanal, ali mi se dešavao da sam radio nešto oko kola u kanalu. Znači, praktično, ja sam u nekom kanalu, u nekoj zemlji, dovde, u betonu. I kad duže radite, kad se duže nalazite na takvom mestu, znači već, ma to se oseti kako uđeš u stvari, ali nakon pola sata hoće malo znoj da ti izbija dole neka svežina, gore vrućina, ali se oseća neka hladnoća koja probija nekako kroz telo i uvek sam to nekako lako osećao kod nas, kad uđem u neki kanal tako. Sad vi koji ste često po tim kanalima i ste nekada bili, odlično će da me shvatite šta se dešava. Takav identičan osjećaj vam je ovde non stop. Non stop ste u takvoj nekoj vlagi koja vuče i neku kao da ti probija kosti, neku reumu ti radi. Sad, šta se dešava dalje? Ma analiziram ja to, znate, ma da li je to to, ma da li nije to, pričam s ljudima, znate, razne iskustva. Sad tem jednog našeg čoveka, dečka, u stvari ima 27-8 godina, tako, i ja ga pitam, rekao, druže, šta radiš, kako si, ono je slučajno nešto, tako, mislim, dobro, znamo se dugo i pričam i da ima probleme neke s kolenima, nešto s nogama, šta ja znam, neke preklede, valjda, šta je, ne znam, nije ni bitno. Ma, kaže, bio sam ja to, kao lečio sam si sve to ovde. Pa šta ti kažu, može se rešiti to. Pa kaže, prepišu mi, kaže, Španiju. Idem, kaže, u Španiju na letovanje. I to je to. Kao nama kad prepišu, idi gore u Ribarsku banju, u Vrnjačku banju ili tako dalje. Pa je li ti bolje, bre? Kad dođeš iz Španije, mislim. Kako, kaže, nije, ne osjećam ništa. Ništa mi nije. Nikakve probleme nemam. Super mi kaže. Ureko majku mu ko bi rekao, vidiš ti. Znači, ipak se rekao, dešava to da je to zbog ove vlage, zbog ovog norveškog, zbog norveške klime i sve to, znate. Razmišljam ja, vreme prolazi. Interesuje me ta tema, znate. Jer ovde živi veliki broj ljudi, znate, i oni žive praktično u jednoj takvoj klimi, Mareko, oni nekako vitalni, onako svi u sportu. Mareko, ne verim da oni imaju taj problem. Počnem ja to da analiziram, pričao sam da imam kontakt sa Norvežanima, čistokrvnim, mislim, ljudima koji su rođeni ovde, i onda ja to počnem da ispitujem. Pitam starije, mlađe, žene, muškarce, ovamo, namo, oko tog osjećaja oko te reume, ali ja njima kažem, rekao, ja imam problem, rekao, a imaju i ostali ljudi koji dođu ovde, imaju taj problem da imaju tako ponekad te reumatske tegobe i tako dalje, žale se na to u zimskom periodu, jesen, ma sve što siđe ispod 15 stepeni, već kreće to da se osjeća, znate. I da li je, rekao, pitam ja, da li je to zbog nas, što smo mi stranci, pa smo mi navikli na neku klimu našu tamo, pa dođemo ovde kod vas i sad nešto nama kao ne pasuje, ne odgovara nam i tako dalje, razumete? Ma nije, kaže, i mi imamo probleme. Stvarno, rekao, pa baš me je interesuje na tu temu, rekao, ja sam mislio da ste vi navikli, da vi ne osjećate ništa. Ne, kaže, imam ja probleme, a kaže, ima i moj muž. Priča žena. Skoro, to sam ja sad zadnje vreme baš precizirao, jer sam planirao da snimim ovaj klip i onda rekao, ajde da to preciziram tačno, da pitam adekvatno i ljude koji žive tu. Drugi mi kažu, tačno, i ja imam probleme. Treći mi kaže, takođe, Norvežani. Znači, da je to definitivno ta klima s kojom čovek mora da se pomiri kad dođe ovde. I oni su se pomirili tako što oni srećom imaju para. Oni koji žive godinama ovde, oni su situirani.
mi koji dolazimo, mi smo Novajlije i mi smo tu, da ne pričam, nije važno. Ali oni su situirani i oni ljudi idu letovanja, letovanja, zimovanja, da kažem, ok, mislim, putuju svuda, ali idu non stop, putuju. Oni kad idu na more, ljudi idu po 2 meseca. Vrate se s mora, onda opet ide neki raspust nov, neki ovaj... Emil Ferije 100 puta, nije, ne znam, moram da ispišem nekad tačno da vidim koliko puta idu po odmorima, baš da vam ispričam i to, ali idu mnogo puta. I hoću da vam kažem, da, oni imaju takođe te probleme, i ja vidim da je to to. Nema tu druge. Norveška ima tu klimu, svi imaju te reumatske probleme, reumatske tegobe, i često oni imaju reklame na kojima piše, na kojima to je, te reklame konkretno postavljaju na svaku autobusku stanicu. Odavno sam ja to video, ali meni to tad nije palo na pamet zbog čega baš toliko to reklamiraju. Reklamiraju mast koja, koju kad utrljavate u leđa, smanjuje vam probleme sa leđima. I baš su nacrtana leđi, ta maska rešava to. Znači da je to baš srce problema, zdravstvenih problema ovih ljudi. Svi su onako veoma zdravi, vitalni, pričao sam vam. Ali to je nešto što je, to je klima. I sad, u nekom drugom klipu, planirao sam da to nešto ispričam, ali reću vam sad. Ova zemlja sa ovakvom klimom, sa 2% obradive zemlje, kad bismo se zamenili, mi da dođemo ovde da živimo, oni svi da pređu dole. Kako bismo živeli mi? Kako bi oni živeli dole? Džabe pare sve te tvoje, džabe care sve te tvoje pare. Sve bi ovo mi njihovo prokockali, a oni bi dole na onaj naš raj, u svakom pogledu, napravili haos. Čudili bi se mi šta oni napraviš od naše zemlje. Nego, o tom potom, toliko za sada što se tiče reume i reumatskih tegoba u ovoj zemlji. Pozdrav i sve najbolje.